pokaži mami tečinu, Dule, pokaži mami tečinu devojku. Kaži tečina devojka. A drugi? Taj se zove Dule. Pitaj mamu, je li zima, je li išla danas da radi? Je zaradila para, pitaj. Nema para. Nema. Idi pričaj sa mamom. Pričaj sa mamom. Pitaj mamu, gdje je Uja? Pitaj nešto, Dule. Ma ne vidim te. Halo. Kaže, ono je kod keke, kod teče, kaže. Keke teče. Ja. Čula sam da se odišao bez problema. Kaže, kaži, ja ću da spavam ovdje kod njih, pa sutra idemo kod uveče kod nane i dede. Nane. Ali prvo spavamo, kaži ovdje. I sutra idemo kod babi i dede. Kaži joj sve. Pričaj joj. Poslije ide na babi. Sutra, kad svane, sad spavamo. Ide tamo. Ja čekamo kuma živ kada dođe. Kaži gdje teča, kaži. Gdje otiša? Odvez onog čiku kući, onog deku. Čiki tući. Kaži, bio neki čika ovdje. Čika. A ko te doveo? Deca uba. Ne može, ne pipaj. Ja. Lepo stani ispred nje. Kaži šta ti kupio teča, kaži šta si ručao danas. A šta ti kupio teča? Lepo, pričaj mami. Kaži joj, šta ti teča kupio danas? Adu. Kinder jaje kupio. Kinder jaje kupio. Kaži šta si ručao danas? Kaže, ja jesam, jeo sam pasulja, paprike. Paprike, kobasice. Kobasice, lepo pričaj. Šta si jeo? Pasulje, ušak. Lepo pričaj. Šta si jeo? Pasulje. I paprike, crvene. Paprike, suno. Kaži gdje je Danijela. Ne vidi tebe. Kaži Danijela otišla da radi u Beograd. Ne